sakačim slučajno lika ramenom na ulici i on meni. Jel imaš neki problem? Ja mu sve ispričam, ono, praću me i obojica. Praću ti mene. Čekaj, bade desni. Aum, čekaj. Aum. E, znači, dedam, ljudi, ja ću polako dedam plazmu, a vi se krećite. Ti polako dedaš plazmu, ko će sam mesto na to ruku? Pa s jednom rukom mogu da igram, pošto su kontrole broken. A, kamera? Pa ne treba mi kamera, levo da sam vam. Kamera, hug iza shit, pojaš će ga s sander. Opako sranje. O, kurac! Evo ga, evo ga! Kurac! Šta vrištiš, nije ti roćin tamo? Čudi me da do sad nikog još nisi ovo. Znači. Nešiću, ideš na pogrešnu stranu. Nešiću na tu kusu. Igram s jednom lukom, brad. Idem ja na njega. Vali, vali mi, I'm Darius. Kako skrčeno igram, brad. Ja opušteno se dobro. K'o da gledam film, brate? Samo što ga ja doživljavam. Jesi ti sa mene? Da, da. Da, isto tebe smo. Pošto ti sad sranje da postane. Opako. E, a pored imamo vrenča, ne možemo da ga udaramo. Da, ono vrenče flashlight, ono. Sad će tući, sto pas. Čuo si vrana, brate. Čuo se vrana kad dolazi? Ne znam, brate, ali čujem vranu stalno. A dobro, pijena vrana, može se svuda čuti. Gdje s Latinom da se igra? Aj. A? Ja, aj pitamo Latina da igra s vama. Aj. Mogli bi to. Ja sam prvo da stanemo, brate. Beli, jesi tu? Aj, ja ću rizikovati i staću i ubacit ću ga u pol. Sparta! Aj, znači stanite oko mene, oko mene. Dobro. Da, pa prišli crkvim isto vreme. Igor Bjelić, Marko, Marko... Prije, najprem na noga. Latinx. Evo ga, evo ga! Bata gleda u njega. Evo me, evo me. Beži, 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 beži. Šta se rako za bilog? E, ena. Ena je peđu. Peđu. Taj smo našli već. Gde smo onda išli? Oko. Čekaj, ko je bata sad? Ja sam ovaj. Nije pravi, ja sam ovaj. E, Marko, koji skin Slenderom? Možeš ti Slender u multiplayeru s nama? To možda si igra u multiplayeru. Da. Da. Hoćeš s nama? Ne igram, ne smem bojim se. Aj, brat, igram na ostroje. Hajde, Latine, brat, igramo na ostroje. Igra mi se lola. Ne, moj brat, igra ćemo lola sutra cijel dana. Što je, danas sam odigrao 15 partija, to mi praviš, nervino. Danas igram cijel dan. Aj, pratite me, Miki. Aj, stvarno, brate, Slender s nama, znaš kako brutalio. Mrzim je jako. Ajde, Lutine. Ne mrzi ga, nego se uplašno. I to, i to isto. Nije, pička, da. Ne mogu bojim. A, nije za nas. Chicken faggot, chicken faggot. Ako nije za nas, da je onda? Neko nešto postoje. Pa nema da nije da. Multiplayer, ovaj Slender, ozbiljno. Ne zajebavamo se, igramo sad rano. It's the multiple scarage for me. Ono samo ja vrištim, jeba. Evo ga! Pička, kurac! Gde je kurac? A, shit! Dok se oni skotaju. Ja i Nešić... Ja i Nešić pobegnemo s toj onako... La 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 la. Ja nisam vidio gde ste, jeba. Moj mozak ima. Brate. A? Ugasit ću zvuka, budem igra jer se bojim. Možeš isključiti, to je pravilo. Ko to hode tamo po šumi? E, alo, vamo, vamo. Ovo ste mi strikovo igrali. I onako gledam svako ide na svoju stranu. Jes, niko. Čekaj, to je onaj klasični Slender ili? Ne, ne. Ne, ovo je neki strašniji upič. Ovo je neki... Warwick. Neki sam Warwickom jebati. Warwick, izgleda ko Warwick. E, ovdje je jedan. E, ovdje je rup.
Skoči i krene da te ultuje, tako. E, realno, da, bukvalno. Jes tu radi kad, kad te uhvati i pišeš kao Jurda. To je rupa to, jest. Jest. To je ta rupa, kod tvoje mame. Tu... Aj, pošalj link. E, deš, de, de. Tu imaš... Evo, evo. Klik, klik, klik. Ajmo, ajmo, kreni, kreni. Marko, čim, čim umrem posle ću... Čekaj, ne mogu da čim rati. E, idem da igram Doors, bele. Okej, okej. Ajmo. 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 Nije, iznala se, vidi, ja ga gledam u oči. Nemoj ga gledat u oči. Nemoj ga gledat u oči. Što? Nije lijepo kad gledaš ljudi u oči. Dobro, on je čovjek. On je ljud, on je buba. Nije ljud. Sad je nešto, kada se nešto uhvatilo kod mene u kući za bravu, došlo mi da ustam da ga gledam čašu. Juj, ja onda sad kad mi brat uđe, uvijem da ga ne komentiram. Znako, samo se čulo nešto. I fore što sam... Meni je vrisnuo sad novo. Nešto sam ovaj... Eno ga, eno ga, aaa, eno ga. Ise, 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 ise. Ja ga najvidim, ja napravio 360, najvidim ga. Daj u piču. Kontam, kontam Nešićić muri onako, kao ne vidim. Gdje je avion, brad? Da, gdje je avion? Mi smo još negdje lijepi. Ovdje, ovdje je avion, brad. Samo pratite me. Vidim, ovdje, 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 ovdje. A me nije vrišno, gdje Nešić, gdje... Evo me, evo me, evo me. Ja gledam u vas, idete u njega, rekao, pa idete tamo. Pa što mi si rekao, kreten? Kažem, pored vas je. Kako si ti kreten, sad ću preslušat, možda se divno si rekao. Nije rekao prije, ali... Aj, pratite mene sad. Nemoj. Nemoj tebe da pratim. Tebe voli biš, tebe voli biš nego mene. Enog, enog, enog avion. Šta, nego page ili? Avion. Nije nego page, sam onako da mi... Ej, ljudi, ne mogu da trčim. Zlako tebi, najbolj sam. I like blood. Ok. Ja ne volim baš. Ajmo. Vidi. Ne mogu da trčim. Pa, šetaj, brate, šta? Ja sam ja pao preko krila onako. Da. Da što puku me, nek... Kako da skočiš, brate? Znam, znam li si ovo igra onako sto nas? Onako se... Ne, može četvore, maks. Iza mene je. Ja neću ne gledan. Evo ga, pa isa vas i kreti. Pa neću da gledam. Pa što da radi, nemam da trčim u piču. Prije, dođi vamo, dođi vamo. Trčao sam na njega. Koje si ti hor, brat? Bata nam him ispeo. Evo ga, brat, došao kući. Da, ide sad. Ko tu trči? Pored nas je, ono ga gleda kroz drvo, ga vidiš tamo. Nemoj da gledaš. A vidi, ko si tebe. Uvijek trčim na njega. Gdje je Patricks? Evo mi tu su. Aj prati, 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 mamo. Gdje si ti? Vidim samo Nešić. Bato, iza tebe. Znam, brati, vidio sam ga sad. Aj, Bato, dozvam. Gdje Nešić? Evo mi, pored vas. Jepem ti, nemoj se kajtovati. Ču. Ovo! Što sam ja krenuo nazad? Ja sam skontao da je neko krenuo se okrići, ja već za njim krenuo. Gdje ćemo ljudi? Koga ja pratim? Pratite svi mene. Koji si? Ovo je prvi. Ko je ovaj prvi? Treba da bi stave ime, brate. Znam ko je. Majke. Ja sam ovaj što liči na radnika, a da... Ovo šeta. Kao joke. A zamislite kad Latin bude bio, kod tom da će se Latin uprašiti, ja stoji će na isto mesto. Ali da. Možda se skaču. A, iza vas je. Ja čujem, brate, nešto. Iza vas je. To si kod mene čuo. Kontejner neki. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Da vidite page. Da, da, da. Pokupio sam, beši, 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 beši. Ti nazad otišu. Da, iza. U materi. Gde ste vi? Vamo, vamo. Koga je gledam? Četio je gledanost. Dobro, gdje sad? U jebati, pa smatri.
Na nije vrisno novo. Iza nas, iza nas. Vidim, brate, zato sam te nastavio. Krenuto mi vrišti, brate. Na, nisto. E, šta je ovo? Šta, ovo neki zid, brate. Trči brzo. Kraj šume. Ovo je kraj šume, au kurac. Sako mi iskoči. Sad smo ga najbolji, nemam... Ovdje, desno, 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 desno. Ne, desno, brate, desno si. Ne, vama je levo, meni desno. A si debil pa isto. Nije, pošto sam bio okrenut prema vama, kretini. Kaže, idi desno, ja gledam desno zidu. Nisam rekao, idi desno, nego desno. Da, rekao je desno, vada. Da si otišao desno, ne bi se probao. 360 uradio. Ne bi se probao. Ko ti poče? Ja. Ko je predvodi? Ja. Vada predvodi. Bato jebe ne pita za pul. Tako je. Evo neka... Ne, nije nikako. Jebe ti drva. Ljudi ne može tiče. Ne, teško tebi. Vidim se puja. Je, tam poziv mi na sve metak i tak Anglije. Te je. Nema ga, uplaši se. A ju, čekaj, a čekaj, nešići daleko je. Ja potrži! Ispred vas sam ladno. Teleportovo mi se u facu. I tebi, između mene i tebe se teleportova. Između mene i tebe. Da. I onda ako gledam vas dvojicu i smijem se. Jel tebi vrisnu ili samo meni vrisnu? Da, meni vrisnu isto. E, a ja stojim onako, između dvoji. Čekamo Nešića kao. Iza nas, iza nas. Kao čekamo Nešića. Bato ideš u drvo, bato ideš u drvo. Ideš jebem. E, a furaš... Furaš toga je ne vidim više. Furaš što je tu Paige odmah. Gde? Tu, gde on stoji, gde on stoji. Maj, e sad ću ti glavu stoji. Nek, vidim, vidim, vidim ga. Idete prvo njemu, jebote. Znam. Pa, znam, prvo njemu, čekaj. Gde ste vi? Aaa, spuzali ste. Ja sam našao nekog. Ja sam umro. Zato što sam trčao u njega. Ne, ne, seri, brate. Zašto sam trčao u njega, debilčina? Zato... Nešići, nemo pa da je Paige. Enoga. E, nije tamo Paige, nije tamo Paige. Ja ću god na batu. To je avion, tamo je avion. Morao sam da istimam stojim reku gazit šatru, da im da li se ga mlađe. A, iza vas, iza vas. Trč. Bata se zaleta u njega. On je osjećan da mi na ramenima, onako buka. Nije. Nije blizu vas. Opet smo u ovoj šumi. E, iza vas, iza vas. Meni ne radi svetlo više. Vrat, gde su oni turili 11 page-ova, ja? Ja, poredi, poredi. Ne mogu da trčim, ne mogu da trčim. Ti smo to, manje više. A, znači, to isto ja. Sam neću gledati. E, ne može. Dok ga ja gledam, on ne može da se teleportuje. Pa nemoj ga gledat onda, da se teleportuje zbog meni tebe. Pa gledam tebe. To je... Gledam u njega, upadam u tiču. E? Ovoj... Ja ću se smoriti sad. Bato pa napa. Dobro, dobro, sljedeći put neću trčati u njega, evo beće. Pa aj probaj, jebeš mu malo da ne trčam. Ali ja prvi put protrčim pored njega. Niš nije bilo, da, ja sam isto protrču pored njega. Drugi put ja se vraćam, ono okrenu plećima. Šo, reko, neće sad ništa, ono kaže, mrtav si. Ko kuca, jebe mu mati. E, ja ću reći, ja ću reći, ajde. E, teleportu... Vidio se ga, vidio se ga, vidio se ga. Teleportuva ti se na glavu, brate. Idite ka tamo, neka kuće. E, bravo? Da, ne, šta je to? Neka kutija. Krejc, krejc. Ma vidiš? Da, imamo page-a. Tu naćete, naćete page. O, m, f, g, ovo je malo. Nešto su... Ovo je jebeno ovo. Ja bo te čuo više. Piši, piši, piši. Presrao me, Nešiću. Kako presrao? Iza, pa zato što kad si ti skrenuo... On se teleportao, pazi, nemoj se vraći. Iza tebe je jebeno. Iza tebe. Vrti to se pored njega. Uzi se page, samo dade. Znam, prošao sam pored njega, jesi to fashion player. Pa to, on, kako si prošao, on se teleportao. Pa da. Smo sad vama, ne daću. Ej, Gary, aj pogledaj u nebo, pogledaj u nebo. Jeb, jeb, ti vatame, pičku. Jeb, jeb, ti nebo da ti jeblo.
Ja zapravo mi se upacu, pogledaj nebo, pogledaj nebo. Ja krenem da gledam gore. Al ozbiljno, si pogledao nebo? Nisam pogledao nebo. Ne, zato što imaju mi ona tri tolje. Trči, prešto stojiš u mestu! Ko piko? Život je jebe, ne ugledat u nebo. Ako, ako bija ga neki u podlaku, ugledat u nebo. Vidim mi su lepe zvezde. Ja kažem, gledaj nebo zbog one tri tolje, da odemo tamo da pokupimo penju. Kretinu, kretinu tamo smo već pokupili, to ti je ona planina, brate. Tamo ona špilja. Da, špilja, ajde, da, pa špilja. Nemam vređe Hrvati. A ne, ne vređe Hrvati. Ko vređe Hrvati, samo sam rekao špilja, brate. Nešić je rekao prvi. Dobro. Tamo te bagovat u drvo, jeba. Ovi Nešić tako šete u drveće. Nešić ste u krug, jeba. Random drveće se apirac. To je da stil. Onako. E, još 5 minuta, pa onda izađite da ja ponovim. Nije fora da. Jebeni brate, zabode se u njega. Pa, stavio. Opet kreć. Desno, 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 pori tebe, desno. Pa ne, tvoj desno kretinu je. Eto, ti se trebete. Jebote, kažem ti desno. Pa neći trče u njega onako. A ja ga gledam, ne vidim ga nigdje. Ja gledam u njega. On ga gleda, ali ga ne vidim. Ja sam da kažem gledam. Čekaj, nemam da trčim. Stojio, mrtav si. Ja sam da kažem, očite ga gledam, ali ga ne vidim. Očite ga gledam. Ne, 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 ne sada. Sticky keys jebeni. E, ja ću morati... Šta ti, molim? Sticky keys. Ja ću morati da mutujem Skype. Stoji umro. Ostao sam ja. Kari nije fora sad. Nemoj da se vratim igru. Če, ti si još živ? Pa si ti bio sad. Kontrolno je ubio. Što si mrtav? Ne znam brat, ne mogu da se vratim igru, previše sam puta stisnem shift. Gari, ti gledaš u njega. Da, sad si gledao malo prvo u njega. Gari, onda sam ja mrtav. Best stoja ever, print screen. Zabuvio. Stoji samo tako i... Šta stoji?